Varljivo leto 2020. Vratno ste svi vi ostali razočarani. More videti nećemo, bar do jeseni. Samo da bude zdravlja i da se čuvamo ove korone. Pa kako nam bude, nekako ćemo se snaći. Kako kaže naš narod, nikad nije bilo da nekako nije bilo. Tako da, bit će sve to dobro, samo budimo oprezni. Evo nas u testu, opet još jedan Suzuki. Danas se nalazimo u četvrtom poredu u Suzuki u kojoj smo testirali u poslednjih nekoliko meseci. Da se podsjetimo, Suzuki Ignis, Suzuki Swift, Suzuki Vitara. A evo nas sada u jednom automobilu koji povezuje sva ova tri modela do sadašnja. To je Suzuki S-Cross SX4 All Grip. Malo dugačak naziv, ali upravo taj naziv skriva manje više sve ono što se nalazi u ovom automobilu. Odmah da kažem, ovo jeste karoserija teoretski u kategoriji SUV crossovera, međutim, od njih se razlikuje po jednoj bitnoj stvari, a to je da je zaista spreman za terensku vožnju. Postojanje od tlaje 18 cm, ima pogon na sva četiri točka, sposoban šestostepeni manuelni menjač, dakle svi preduslovi su tu da se dobro provedemo na ovom našem današnjem testu. A upravo nas je priroda počastila da ovaj automobil isprobam u gotovo svim vremenskim uslovima, osim snega. Bilo je dosta sunca, vrućine, a evo sada kiša koja nam zapravo služi kao pravi izazov da proverimo upravo njegovu stabilnost i pogon. Zapravo da vam se malo i poverim, ja baš volim ovo da nazovemo kereće vreme. Pravo mesto, pravi ambijent za pravi test. Nije sve slikati automobil na promenadi, na Beogradu na vodi. Treba doći u Frušku Goru i osetiti sve njegove mogućnosti, pa i slabosti. Kao i ovi svi novi Suzuki modeli i ovaj SX Cross. Zbog ovog dugog naziva ja ću ga danas na testu samo zvati SX4. Evo pogledajte, upravo ova kiša nam potvrđuje koliko je Suzuki pogon na sva četiri točka superioran. Ne samo za off-road, već i za ovako relativno brze vožnje po kišnom vremenu, kada je automobil izuzetno stabilan i ono što je najvažnije, rekao bih siguran, treba voditi malo računa na neravnom kolovozu, ume zadnji kraj da bude nešto nervozni, što znači da baš težina automobila nisu idealno raspoređenje i to je stvar o kojoj treba u svakom momentu voditi računa ukoliko želimo da ga dovedemo do njegovih krajnjih granica. Pitanje, zašto bi to radili? Ono što karakteriše sve ove Suzuki modele su svakako novi agregati. Manje više, to su agregati koji imaju isto poreklo, međutim, oni su svi opremljeni, kao što ste čuli u ranijim emisijama, laganom hibridnom asistencijom. Dakle, ovde ispod haube imamo onaj standardni 1,4-litarski benzinski agregat koji poseduje i mali elektromotor koji nam koristi za lakše startovanje, za manju potrošnju goriva i uopšte da dobijemo bolje performanse. A to u suštini znači 140 konjskih snaga i 220 Nm obrtnog momenta. Manje više u samoj eksploataciji dobijamo i ono što smo očekivali, bar kada se radi o vožnji na putu, na asfaltu. Ubrzanje do stotke mu je 10,2 sekundi, maksimalna brzina mu je 200 km na čas i tu nema iznenađenja u ovoj karoseriji teškoj tu negde oko 1250 kg bez vozača. Ono gde su iznenađenja, to je u dobroj poziciji sedenja, u lakom prilasku vozača vozačkoj poziciji, kao i u lakom prilasku svih putnika svojim sedištima. Iako je pozicija sedenja odlična što se preglednosti tiče i same udobnosti, prevećem jednu stvar koja mi pomalo smeta, to je da ne mogu celu površinu leđa da dobro naslonim na naslon. Zašto? Ovde postoji jedan tapacirum koji služi kako bi leđima bilo udobnije, međutim on je malo tvrđi i samim tim nekako odbija leđa od one idealne pozicije kako bi trebao vozač da se namesti tokom upravljanja. Moram biti potpuno iskren, ova konstrukcija crossovera, ovako izdignuta i ovako kako se sedi i uopšte kako izgleda, veoma podsjeća na nekadašnji Renault 4 koji nam očigledno svima puno nedostaje i mnogi proizvođači pokušavaju da dođu do njegove praktičnosti, robusnosti pa i ekonomičnosti. Suzuki SX4 je pravi porodični model koji može da poveze bez problema četiri odrasle osobe. Takođe ima i ozbiljno komforan prtljažnik od 430 litara koji se lako proširuje do 1269 litara zapremine. Za te prtljažnik vezane su još dve dobre karakteristike. Prva je da polica prtljažnika može da stane ispod njegove podnice, tako da nam ne smeta ukoliko imamo gabaritniji teret.
A to znate sami da je vrlo praktično, jer često ne znamo šta ćemo sa tim daskama koje pokrivaju prtljažnik. A druga stvar je isto praktične prirode što se prtljažnog poklopca tiče, da ga je moguće otvoriti iznutra. Danas roditelji klincima sakrivaju tablete koje će oni sada lako naći u prtljažniku. Mi malo stariji smo nekad imali ozbiljan problem kad nam u prtljažnik lade sklone sendviča krenuli na more. Došida bi već pojao 3 sendviča, a oni u prtljažniku. Takođe treba naglasiti od svih ovih do sada testiranih šta hoće, šta je. Dobar dan. Izvolite. Izvolite. Ko? Da smo se izgubili? Ne, snimamo nešto. Pa vi ste? Odlično je. A lepa je ta šuma u svim vremenskim uslovima, ali što bi baka rekla Crvenkapici, ne razgovaraj, dete, baš sa svakim. Vuče, vuče, zašto su ti tako velike oči? Odmah valja reći sledeće, od svih do sada testiranih Suzuki-a u poslednje vreme, naravno, rekao bih da ovaj SX4 ima neki način najskromniji kvalitet materijala. Dosta tu ima ovako na dodir tvrde plastike. Međutim, dobro je dizajnirano, sve je to čisto, lako se održava, uslovno rečeno lako. Infotainment je relativno mali i zaista u odnosu na sve ove moderne automobile postavljene sada već na staromodni način u sredini konzole, trebalo bi ipak da bude tu negde izdignut kako bi mogao da dobije odličnu ocenu. Ovdje imamo dekoraciju od klavir laka koja je potpuno nepotrebna i predstavlja pravi magnet za prašinu. Ono ko je klavir lak uveo u autoindustriju, poslao bi ga odmah da gleda večiti derbi sa kisićkom bez maske. Šta me gledate? Derbi nije epidemiološka opasnost. Osim praktičnosti i jednostavnosti centralne konzole, naravno pohvale i za klimatizaciju koja je standardna, smeštena je na dohvat ruke, laka je i pregledna za upotrebu. Ovde imamo i dvozonsku klimu, što je automobilima ove kategorije i ove cene o kojoj ćemo nešto kasnije prava retkost. Kako bi ostali što bliže porodičnoj upotrebljivosti, tačnije što nižoj ceni, Suzuki je još malo štedeo i na infotainmentu. Ovde imamo digitalizovani centralni deo instrument table, inače sve ostalo je analogno, koji je zaista vrlo skroman. Ovi njihovi simboli su, evo sada da kažem, kao nekad sa Nintendo igračaka. Još jedna stvar koja je iz onih starih vremena, ne kažem da je loše, a to se odnosi na selektor bord kompjutera. Smeštan je ovde kao nekad kad smo nulovali kilometražu, dodirom na evo, ovu iglicu, menjamo ovaj mali ekrančić. Dakle, šta sve tu vidimo? Vidimo upravo ovaj način vožnje, dakle, koji nam je mod, trenutno se vozimo apsolutno samo na naš četvorocilindarski benzinski agregat. Imamo trenutnu potrošnju goriva, imamo prosečnu potrošnju goriva, to je vrlo interesantno, koja evo vidite tačno 8 litara na 100 pređenih kilometara. Suzuki navodi da je smanjena potrošnja kod ovih benzinskih agregata sa električnom asistencijom, međutim ovih 8 litara je zapravo jedan prosek klase, pa čak i bez te elektrike. Tu računicu potrošnje naravno najviše kvari asimptomatski pogon na sva 4 točka. Ipak je to čitav jedan sistem koji se dole pokreće. Koliko nam je dobar u teškim uslovima vožnje i na off-roadu, toliko evo moramo i platiti njegovu cenu kroz višu potrošnju. I svega ovo što ste čuli kada se analizira Suzuki SX4 Cross, postavlja se jedno možda i najvažnije pitanje koje se odnosi na raspored snaga u samoj gami Suzuki modela. Testirali smo Vitaru, videli ste sve u njoj, Suzuki SX4 je zapravo umanjena kopija ovog automobila koji nudi apsolutno sve isto, možda sa nekim ograničenjima kao što su selektor pogona kojeg ovde nemamo, međutim, za normalnu, klasičnu eksploataciju, ja tu ne vidim veliku razliku, osim razlike u samoj ceni. Zapravo razlika je u samom izgledu automobila i onoj poruci koju želite da pošaljete o sebi onima koji vas posmatraju. I obrni okreni, na samom kraju uvek moramo doći do cene kako bi napravili neku komparaciju u odnosu na njegovu vrednost. Suzuki S-Cross SX4 na našem tržištu startuje sa nekih 16.000 eura,
čime je vrlo konkurentan u ovoj kategoriji modela. Naravno, sa opremom cena raste. Model koji danas vozimo košta negde oko 21.000 evra i on se već nalazi u ozbiljnoj grupi automobila koji za ovaj novac nude slično, poneki čak i malo više. Međutim, kod Suzuki je vrlo bitno jedno da je automobil koji je pouzdan, koji je dobar i koji će sigurno jako, jako dugo i verno služiti.